I pozdrav svima sa vama, Tonkica ovdje. Danas ćemo da igramo kasteme. Mislim, prvenstveno bi trebao biti mini turnir, ali vidjet ću koliko vas bude. Ako vas bude oko 40-50, bit će mini turnir. Znači sa nagradom, Steam ID ključem. Ali ako vas bude 20-30, onda ćemo igrati samo kasteme. Zato što jednostavno, bez veze da ovaj turnir napravimo za samo 20 ljudi. Tako da, eto, ako vas bude više bilo, bude bio turnir. Sad, ja ću napraviti prvi custom, znači za zagrijavanje, a onda ćemo vidjeti kasnije da napravimo jedan za Steam ID ključ. Da vidim, je li počelo da radi ovo? Pozdrav Ilija, pozdrav Tarex, pozdrav svima vama ljudi, delay je 30 sekundi, ja opet zaboravim napomenuti, delay je 30 sekundi. Miloš Petrović, veliki pozdrav za tebe. Kreativ HD, pozdrav za tebe, pozdrav za sve vas. Što sam htjela reći, pričekat ćemo malo da se skupite. Napravit ćemo mali custom za zagrijavanje. Onda kasnije će biti za Steam ID ključ ako vas bude bilo više. Sutra nema live-a. Što su ID ključe? Steam ID ključ. Steam ključ, znači dobit ćete key kod koji ćete ukucati u Steam i dobit ćete neku od igrica. Tako da, sad ćeš ti dobiti lijepo. Ovako. Papa, jel mi ne? Edvina, možeš igrati ko god hoće. Salko, Dinamitaš, pozdrav. Alfa Ermin, ti ćeš praviti prvi. Nećeš, brate, praviti prvi, ali juče si trebao raditi, nisi napravio. Tako da ništa toga. Halime Bišćan, veliki pozdrav za tebe. Karlo Koščević, veliki pozdrav za tebe. Pozdrav i sestru. Što sam htjela reći? Molim, bez vrijeđanja na live-u. Znači, kogod bude vrijeđao, bit će banan s kanala. Neće imat pravo da igra normalno i kasteme i sve, tako da. Mislim da nema potrebe za vrijeđanje. Ja ću napraviti prvi custom koji će biti za zagrijavanje. Create room. Imam još karticu. Pozdrav Ninja TV, veliki pozdrav za tebe, TPP Duo. 6767. 6767. Senho, create room. Daniela Bišić, veliki pozdrav za tebe, delay 30 sekundi, tako da ćeš morat malo pričekat za pozdrav. Luc za happy gameplay kaže Ilija. Ilija, hvala ti na Luc, možeš li me prihvatiti u PUBG? Ne mogu trenutno nikoga prihvatiti, imam previše prijatelja. 5-0-2-9-0. PV je 6-7-6-7. Ovako. Ko, hoćeš biti u Spectatu? Aha. Pa da te invajtam. Ovaj prvi će biti za zagrijavanje. Ja vidim ovo. A onda kasnije zbog mini ovog ključa pa ćeš da. Evo. Znači, dobili ste ID. Pozdrav, Kristijan. Znači, evo ID da je ovakav. Ne znam da moram sve spamat se. Ono, gdje su moderatori? Nema nikoga. Tonkice, pozdrav, pozdrav, Rauzer. Dobro je, pa kad niko ne spava, moram ja da spavam. Ja ne mogu igrat. Pa brate, ne moraš ti igrat. Ja ovaj prvi za zagrijavanje, nisam rekla da je odmah za ključ. Tako, ko može igrat, neka igra. Ko ne može, ne može. Znači, ja ću pričekat da se skupite, pošto kasni stream 30 sekundi, tako da. Ana Božić, veliki pozdrav za tebe, dobrodošla na stream.
Čekamo, čekamo. Ti stigao jest? Jel? Jest i da ne ići se. Jo, ja sam na brzaka pojela nešto malo sad. No, ajmo ljudi! E, počelo biti zima vanje. E, slušao da ušla dole na terasu, pozdravim mamu. Frajer, susjed mali, popeo se na krov od terase i radi sklekove. Do terase od garaža, iz zamisla. Na krovu od garaže radi sklekove. Ja to nisam vidjela. Možeš li ti ako nas je manje napraviš manji krug ili nešto? A, pa ne znam ili sad uopće mogu to dirat. Mogu all weapons, ali ne znam šta je to. Piše da me moraš prihvatiti za luc. Nisi ništa poslao za luc. Hop, aj pravi poslat luc, ali tebi radi luc normalno. A sad sam poslao. Aha, znači... Hop, evo ga, prvi luc, da. Pa radi luc, ne? Mislim, hop je poslao luc normalno. Ajmo ljudi, upadajte. Mirko, čovjek se zove Mirko. Šta da? Ilija? Ajmo upadajte. Nije sad odmah turnir. Mogu, evo sad čekaj, hoćemo. Radi luc. Ok. Pozdrav animator, pozdrav specom, spectatem, da sa hopom, ja i hop trenutno spectatem, budemo pazili. Šta radite, da li u ovom? Anil bro, veliki pozdrav za tebe, delay 30 sekundi, ja ću čekat da se skupite, neću početi dok se ne skupite. Prvi game da vas malo prije zagrije, kako si, animator, smrznuto, zima mi je. Cijelo otvoren mi je bio prozor cijelo vrijeme, pa sad je počelo biti hladno. MD99, veliki pozdrav za tebe. Rekao Hanale, pro pozdrav, delay 30 sekundi i onda ćeš čut pozdrav nakon 30 sekundi.
Filip Paršić, neće start dok se ne skupite. Hajde, evo, čekam, čekam. 37 vas je kroz to. Ninja TV, evo startat ću kad još uđete, barem dvoje, ajmo još dvoje, ajde, bar još dvoje. Invajtala sam dosta ljudi koje sam imala. Foxy HD, veliki pozdrav za tebe. Hajde, hajde. Sad ću startat. Neću čekat 2 minute, ljudi, mislim, ovo je, sad imate još, ja ću sad još invajtat jedan put, ko ušao, ušao i startamo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, start. Sad kad nam spektate ubaguje hop. Idemo, tako je. A vidit ćemo. Jel za ključ? Sad nije za ključ, poslije je za ključ. Izbacijete PUBG, ne znam. Pozdrav Terminator, veliki pozdrav za tebe. Ne znam, neki je izbacio, to je dočito do PUBG-a, nešto baguje u zadnje vrijeme. Meni je jako malo FPS-a, nešto radi to. Ljudi, da vidimo. Joriš, kak je ovaj već skočio bootcamp? Jesu ovo customi? Jep, hoće li biti još za ključ? Davo X, ovaj prvi custom nije za ključ. Za ključ će biti po druge custom, pošto čekam da vas se malo više skupi. Ovaj nije za custom, nije za ključ. Tek kad vas bude više od 50, onda će biti za ključ. Jer ja, mi je glupo sad za ovako malo ljudi davati.
Niho, pozdrav, hoćemo samo igrati TPP, ne znam, vidjet ćemo koliko vas mnogo laga. Je laga, da. Vratio se ti, vratio. Jao, brate, šta je ovo bootcampu? SKS-om puca. Pa bolje da je uzao ovu burst tempu nego SKS kako vam na blizinu puca čovjeka. Bravo, bravo, potpuno. Ode! Al što toliko iskače bootcamp i onda si pogine. Jaka vula. Vidjelo je broj 6 vula, kak ima dobar skin za torbicu, vidjelo. Kak je fora. A brate, vjeruj mi, meni i Hopu cijeli dan laga igrica, probali smo svašta, ali ništa. Sve smo postavke pokušali. Prvi game, odlično, što ih više, što duže igramo, počnu štekat se. Ne znam stvarno uopće kakve postavke namjeste da radi igrica normalno. Fake coffin, čuje ovoga. Koliko puta moraš biti prvi izgleda? Jedan put. Jedan put snipa. Ode. Pa neću izbaciti flare gun u bootcampu, brate. Ode. Ode. Dobar je vektor na blizinu. Duje King. Pa, bio frajer izbacio flare gunu. Au, brate. Ovo me zaštekalo. Ja. Nije duo solo. Solo inače, solo, ali ovaj duo samo zato što nije to za ključ. Ovo je ovako. Znači solo je za ključ. Ovo je sad malo se zagrijalo pošto vas nije duo. A drugi game će biti za ključ. Ali ako vas bude 50, ako vas ne bude 50, onda ništa. Da. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo koja će mapa biti. Ništa, stip. Stip. E. E. Kak čovjek E se zove. Hante, samo uđeš u custom, ka sljedeći. Sljedeći custom samo uđeš. Sljedeći custom ko pobjedi solo njegove steam ID ključavi se na... Pozdrav, Delija. Javi se na Discord i... Javi se na Discord da je tu, privatno mi pošalje poruku, uslika samo da je to njegov akaunt i to je to. I dobije ključ, tim ključ.
Groza, groza. I ovo MK14, to je prava puška, ovo MK14. A hoće li biti još duo? Bit će poslije turnira. Kupio sam sinoć kartice za custom i danas ne mogu kupiti, zašto? Antonija, možeš kupiti jednu karticu svaki 10 dana. Meri Gueso, pozdrav, Ilija Luc, Ilija, hvala ti na Lucu. Znači, ognjen bit će duo poslije turnir gamea. Znači, sad ću napraviti po novome tu karticu, samo ono je da jedan dan iskoristiš, možeš kupiti svaki 10 dana, što je jako glupo. I ja sad moram čekat 4 dana, Huk mora 3 dana čekat da kupimo po jednu karticu, onda opet 10 dana čekat da kupiš drugu karticu. Što je stvarno retardirano, da su ti bar dali da u tih 10 dana da možeš kupit, ono, bar 2, 3 maksimalno, pa onda 10 dana opet ne ovako, šta ja sad ovako mogu ništa. Ali, ko to bira, to je tako napravljeno. Sin, imam momka, imam. Samo jednu, da. Samo jednu možeš svaki 10 dana. Animator, sam da vidim. Jedan mene, Aleksandar, Aleksandar, hvala ti na lucu, brate, hvala ti stvarno, od srca na lucu, svima koji šaljete taj luc. Pozdrav Vedat Smajlović, veliki pozdrav, kako onda rad kasnije s jednom karticom? Ne znam Antonija, zato ja evo kupijam po jednu, kupili smo te kartice i onda ono, ko bude imao druge kartice će raditi isto, tako da jednostavno eto, kad bude mogla moću, kad ne bude mogla, ne bude mogla, jel, eto, jednostavno tako je napravljeno. Kako se zove Discord server? Imaš Discord? Čekaj da uzmem. Ovako trebalo bi izbaciti ako radi bot, ne znam sad jel radi. Ili opet je uzeo godišnji bot, ali vidjet ćemo. Evo ga, dobro radi. Dobar animator, dobar, dobar. Nemoj ove, Juka Bazuka se zove čovjek. Igra sa Ibidom, Juka Bazuka, čovjeka kak se zove, Juka Bazuka. Rimbo, pozdrav, blago tebi, ja imam još tri kartice, to jest dve kartice, ako se ne varam. Tako da. Da. To bi bilo dobro, ali ne možeš, možeš uzeti jednu karticu svakih 10 dana. Što je glupo, realno, ja imam 1000 nešto bodova, ja bi sam mogla uzeti karticu i ne možeš ništa. Ako ja ostavim s tim ključ kako i prošli put, nema ga da ga uzmem. A brate, pa moraš ući na Discord i dam ti ključ i ti ga aktiviraj na Steamu, brate, mislim, dam ti ključ. Pozdrav crni pivac, pozdrav. Meni neće ući u vaš server, ne znam zašto, koji se ne mogu na Instagram se javiti. Ma stoji kada sezona, sad je šest već koliko dugo, haha. Neće ti ući na server. Što ti piše, možda si banovan, ako si nešto napravio. Tako malo imaš poena. Pa Rimbo, imam malo poena zato što sam tek sad počela igrat, baš ono, ne igram ti ja toliko puno to, tako da. Antonio, neću da ga uzmem, ha. Pozdrav, Fare Gaming, evo ništa, malo spectatam, gledam i tako, eto. Napravim 4 kg bootcampu, ljubi me animator iza kutije. Aaaaaa.
Neću igrati igrice koje su na Simu, a brate, onda nemoj igrat turnir. Da nisam trošila bi oko 12-15k. A kad ja toliko kuš, ja potrošim na karticu kad dođu kupiti i onda opet skupljam za karticu. Tako da ono. Sad prvo skupi dosta bodova kad mogu jednu karticu kupiti svaki 10 dana. Pozdrav Antiša, pozdrav. Ne, nikad nisam ni bio na vašem serveru. Sipe, ako možeš ući na server, mislim, svi mogu ući na server, jedino ako, ne znam, svako ko stisne njega odmah spoji na server. Mislim, svako može ući bez problema, ne znam. Pa evo sad je ušao neko, evo Stipe, ušao si na server. Šta govoriš da nisi, pa ušao si na server, Stipe, Evo, dobrodošli, welcome Stipe, onda da ti radi server, mislim, ne znam. Ne mogu ući na vaš server. Ti si ušao, samo što ti ne možeš vidjeti u kojoj sam ja sobi, normalno. Zato što sam ja u privatnoj svojoj sobi, tako da ne može niko vidjeti. Jel tu igra je samo mobitel ili ima PC? Ima i mobitel i PC igra, tako da ono. Za Steam ID ključ, oba dvoje igraju. Jel neću odvajati posebno mobitel ili PC, tog da se igra za neki Royal Pass ili nešto, da, ali ovak se Steam ID ključ ne želimo odvajati zato što neće biti dovoljno ljudi. Ovako bude malo ljudi, tako da ono. Neću da odvajam ljude. Pošao nam animator, Duje King. Pozdrav Dari, sjećam te se brate s GTA 5, čovjek svaki dan dođe i pozdravi. Svaka čast. Solo od početka, pa kako solo? Evo ga ušlo, vidiš da je ušlo u Discord, mislim mora da uđe u Discord, jel? Svi koji su stisli link, automatski te, ako jednak nisi, opaj spojen na svoj akaunt naš na Discordu, jedino to. Ubi me kemper, ja brate animator, dobar, dobar, čekaj kad bude solo, bit će dobro. Dihasko. Je, ali bootcamp uvijek je fight u bootcampu, toko bootcamp preživi svaka mu čast. Ta je prošao igricu, ako je bootcamp preživio. Ja igram na mobu otkad je PUBG Mobile došao 78. level, a nikad nisam uložio novac. Brate, nisam nije uložila novac u PUBG Mobile, iskreno. Prvenstveno ne bih, mislim i da hoću, ne bih kupila Royal Pass. Zašto? Zato što igrica puna ono cheatera i jako baguje da igrica nešto kvalitetno ona i to se onda da, ali ovako ne. Retox, veliki pozdrav za tebe, ovako ne bi uložila ništa, znači. Isto nisam uložila doslovno ništa u igricu. Karlo Keksić. Karlo Keksić. Pozdrav Retox. Čovjek se zove Karlo Keksić. E, baš to. Hup. Da je bar na 45, meni dropa na 5 FPS-a.
Au. Pogodi ga. A bože, šta ti toliko trošiš? Čekao, dočekao. E, hop, budeš ti sljedeći napravio game zato što je to za turnir, znaš, može. Da ne bilo da neko nekoga kika i to tako. Može. A ove ostale custome možemo isto nekog pitat, ali taj za turnir, za Steam ID ključ, bolje to da ti ili ja ti napravi da ne bi bilo, znaš, da neko nekoga kiku. Da se ne bi... Ja sam došao rapet po Steam ključ. Da. Došao čovjek. Zna kad treba doći. Da je pa neko lider ove igra, najbolji. A da mu dam taj prvi nek bježi u ča. Ko uzmi i bježi ča. Oh, ti je lapi da igra to što. Te, da. Hop, evo ga ide drugi luc. Ja sam mislila napisati gdje je sladoled. Ja. Stevo je djubre. Evo ovoga. Ovoga nismo dugo vidjeli. Stevo je djubre. A kad tako ime stavi čovjek. Stevo je djubre. Djubre. GG kao neki dropovi. Ja. Nije dropovi, neki kao čepovi čovjek kaže. Ma ništa mat di ništa. Ivanče upio juku bazuku. Vidimo šta će Stevo je džubra napraviti u ovoj pozici. Stevo je džubra. A daj, nemoj sad se stak čovjek zove Stevo je džubra. Ljudi, pripremite se poslije ovoga gejma ID za Steam ID ključ. Po broj 1 za prvi Steam ID ključ. Tako da eto, pripremite se solo, se igra na Erangelu. Ho, pa ćemo TPP ili FPP, šta s tim misliš, šta je bolje? Stavi TPP, prošli put je bio FPP. Ajmo, znači treće lice, Rangel solo se igra za ključ. Izvolite da vas bude bar 50. Danas smo bili zajedno u gameu na Sandhawku. Ko? Ja sam kempo, ili sam nas ubio kempa. Kad, Walter? Ili si dobio u glavu. Da, jesmo mi tebe ubili da si ti ubio nas kad si kempo, ne znam, neko nas je ubio kad je kempo, sad jel si ti to bio ili ne znam. Eko, pa mi smo igrali danas puno Sandhawka čovječe. Reci, jesi ti nas ubili da smo mi tebe ubili, ako smo te mi ubili onda dobro, onda možeš reći, ako te nismo ubili onda nemoj daš, onda bolje da šutiš. Neki kao dropovi, Ihan, eto jedan za koloč, a hvala ti Ihan, je taj luc. Treba će dosta luce za jedan kulač, ali hvala ti. Deskvad još jedan. A ne, sad će biti za ključ. Prvi ključ će biti poslije ovoga. Je, Laja, smo mi tebe ubili, si nas ubio. Rec Valteru, pričaj. Bolje je da kaže da smo mi tebe ubili. Stevo je djubre, brate. Ubacilo nas u isti game. Pa dobro, brate, smo te ubili ili te nismo ubili? Rec čovjek, brate. Kaže, ubacilo nas u isti game. Kako ti znaš da nas ubacilo u isti game? Vi ste u blizini cave-a bili. Dobre, smo mi tebe ubili ili ne? Kaže daj FPP, bit će kempera. Nek bude treća lica za prvi ključ. Čisto ti je tako i... Lutali cave. Smo mi lutali? A ne ste sigurno da smo mi lutali? Nismo... Pa, nismo bili jednom cave-u. Ti si nešto fulo, brate.
Mi nismo u Kejvu bili, kad se razmišlja, pa da, pa mi nismo nikad u Kejvu, mi Ma ne skačemo ide ja tamo. u onaj, kako se zove, bootcamp, skačemo ti u Painan, Šame, Hatin, Kamp Alfa, nismo u Kejvu nikad skakali, brate. Ne idemo tamo. Pa da, kad smo kod toga. Pa što da razmišljam, pa je, pa mi nismo niti jedan put bili u Kejvu. Nismo nismo. Pa da, koliko će biti ključeva, ne znam ljudi, vidjet ćemo, za sad razmišljam dva ključa, koliko vas bude bilo aktivno, znači u prvome. Sad, znači, gle ovak što pasu travu, jesi vidi, a? Ne znam, ljudi, pa su traumama, šta ti misliš? Da. Vidjet ćemo ljudi koliko vas bude bilo uopće na, vidi ovaj džigi, jep. Treba je da malo soli da posoli travu, križu. Jel, brate, kogod prebacim, svi leža, gledaj ovo. Liste, molim te, ovo sjedno, ovaj Stevo A vidi, čuče. vidi, svi čuče. Ili podijeli šatore, to Aha, prije manje, kaže, čekaj, nije ljudi. niko nikoga ubio, ja sam spektator lika koji je mene ubio, a vi ste njega ubili. Možda je bio blizu Kejva, ali u Kejvu nismo bili, sigurno u Kejvu nismo bili, baš sad razmišljam, pa nismo nikad bili u Kejvu. Igrala si s nekim likom zastava Austrije, pa to je hope. It's me. Gdje podijeli ovima šatore za prvi maj kempa i ljudi ovdje? A nemoj tako, ovo su svi kempari. Ali ko da se igra za Steam ključ, svi kempaju, čovječe. Evo, ode kempe, ode kempe. Džubra je riješio. Forsiraju travu ljudi. Stevo je džubre riješio to. Hope, da napravi sada Erangel, treće lice i solo za ključ. Znači ovaj sad za ključ poslije, ja ga ne pozdravim. Znači sad će napraviti za ključ. Ete, skladu 209 kg. U duo imam 416 kg. Kakve su to zmije? Koje zmije, brate? Sad je turnir ljud, sad ćete za ključ, samo da se napravi hope. Dok me invajta. Tvoj boss mi stavi. Stavi... 2, 3, 2, 4. I neću startat ako se ne bude preko 50 ljudi, znači to je sad za Steam ID ključ. Icebot, pozdrav! Znači, onaj ko dobije prvi Steam ID ključ, ne može dobiti drugi. Znači, to je tako pravilo. Napiše ključ, samo u chat. Dok ja nabavim. Ovaj ključ, ID i password. Mika! Mika! Aj mi donesi svoj mobitel. Treba mi nešto. A, opet moram potvrditi ovo. A, treba mi ovo sad potvrditi za ključ, opet traže A kaže da ćete nazvat opet, šta da ja sad? Ajde, reci koji ključ, koji broj će ti reći ženska, javi se sam kad ti nazove. Evo ga. A treba mi kod. Ostaje samo ako ima noći u spektet, jedno mjesto neko ima.
Your code is 58 code. Ali stalno traži verifikaciju u akaunta, ne znam zašto to. Ne pitaj, aj vidio će li ste htjeti. Ostali su blizu. Ušu spectate. Pa, može, ajde. Ajde, pratiš koliko ovaj, čituje. Kaže, your code is 85. A bože, a glupo, zašto traži taj stalno kad kupuješ da PayPal potvrdi preko ključa ovoga koda. Spectate, spectate, pozovi me. Sad ću vas pozvat, ljudi. Jel ima dva gejma za ključ? Vidjet ćemo, će biti dva gejma, za sada samo jedan. Koliko vas bude biti? Ne, pogledaj, joj, samo pas od travu tom. Samo leže i čekaj. Moram vas biti 50 da startamo. Šator ili podijelno prima i kempa i ljudi. Ja, nije to red. Ili mi soli dat malo na poslovi kad paša. Još to i za meze malo. Kad onaj bude drop padao, znaš. Da ne pada drop, jer sam prođe li on posti soli do zbog. Ajmo ljudi, znači dok vas treba da 50 ne startamo. Ne bude koslica morala raditi. Budu kovice. Ja bi to sve pokosio. Pa neću starta turner. Ja kupim ključ za šta? Za 10 ljudi 20. Izvolite, skupite se. Stvarno, bogati. Sad kad imate priliku da osvojite ključ, vi nećete da igrate. Jo, mislim, to mi nema logike. Zuzu, jel kasnim, a ne kasniš? Taman na turnir stoš. Taman za ključ. Šta ja, pa rekao si to? Pa zaboravio sam. Ajmo ljudi, 41 vas je, ajmo do 50. E, čuješ, imaš šta za jest. Veliš u expectate za jedaš, a? No jok, nešto, priladnije. Ja sam na brzinu prilajio. Pojel sam samo 9 sarmi. Samo? Da brzim je. Šta si gutao s armi? Onak mota, ne sam praguta, on nije ni žvak. Ma sam onak, stavi mi žvakinu. Čujemo retok se, gdje skačeš? Team 1 cheater, ja. Da može. Znači, svi u bootcamp. Ljudi, 41 je, ne krećem dok vas ne bude 50. 41 je kroz to. Izvolite još 9 ljudi nakupite, ne krećem dok vas ne bude 50. A svi u bootcamp i okolo bootcampa samo se uštekajte i pobijedite. Da odem na drugu mapu. Četrdeset pet vas je kroz to, ajmo, do 50.
47, 48, ajmo do 50 i onda startam. 49, ajmo! Zavak ljudi ne budu imali mapu. Onda stvarno ne znam šta da čovjek kaže, ako ne budeš imao mapu, a ideš... Kaj da li ti pozvam za sve koji ne imaju mapu? I oni koji imaju 20% baterije, posebno pozvam za nju. A ne znam gdje se punjač otra. Starti. Krenuli smo 51, svaka čast uspjeli ste se nakupiti. Svi imali mapu, ha? Da, Rangel je mapa. Ajmo ljudi da vidimo ko će da osvoji Steam ID ključ. Ajde da vidimo ko neće osvojiti. Peru, iza čoška. Šta zemam, on to prvi pobliže. Što da staviš? Da ne osvoji ključ, ne onaj koji... zadnji koji prvi pobjed, nego onaj koji bude deseti, ja? Aj, joj. Kako će onda sad poče osvojiti ključ, a? Kaže, bez guranja u avion, nemojte su njima. Kaže, Rauza Rasa, nije da se hvalim dva čikina u dva dana, op. Kaže, ma šta da mi stavili da ono pobjedi onaj koji bude... 800, ne, jebeni ne, daj jao, brate. Ali guraj se već avionu. Budu kraža šajbu izašli. Evo nam neko nije padobran uzelo. Retox je glavni unutra. On je šofer. A vidjet ćemo sad, što mi želeći najviše padat po činkiju? Škola, počinki, počinki će biti, vidi ovo. I u Milti će ih biti puno. Što, zar je već neko zagino? Bilo ih je 51, sad je 50. Neko mi onda pukao net, ono što. Ajmo da idemo Geno. Geno 3202. Čovjek se zove Geno, da idemo Geno, gdje ćeš da padeš u počinki, jao, Geno, kućeš. Carlitos man, 1, 2, 3, osve. Pa, vidit ćemo. E, ovaj Geno igra preko mobitela, već se vidi. Kako hoda. Kako nam kolega Buja nije došao da igra. Ooo, ne znam u... Buja solo, rekao da on igra samo solo, čudno da. Čovjek osmi i osmi čitav. PUBG Grounder, Grounder je, da je. Good luck svima za Steam ključ, kaže Ilija. Ode Geno El Cappuccino ga je riješio. Može pozdrav za Mary, pozdrav za Mary. Lukša. Ima ih u počinkiju dosta. Vladox. Thank you.
Mate riješio BCU-ku. Pozdrav brz, evo ništa, gledamo ovaj turnir je sada. Icebot. Rekla sam pozdrav za Mary, samo ti kasnije ovaj delay 30 sekundi. Au. Vidim ilte, jao brate. Jasmina, pozdrav. Pozdrav Miljan, reci Miljane, do koliko je lag? Do 9. ID ključ, svim ID ključ je nagrada. 41 ih je, već je 9 umrlo. Veliki pozdrav, sad je tek notifikacija došla. A, znam kasne notifikacije, ali dobro, mislim, većina ljudi znate da uvijek u 18 live-om, tako da ono. Odeš, pogledaš, uđeš, tako, ajde, ali vidiš. Ubio si ta... Ajde, super, super. Jel to Retox umro? Au! Mislim da nam je Retox... pokojni. Je, Retox je pokojni. Jao, Retox se ubio te čovjek. Meni došla sad notifikacija. GG. The Camel. Brzi, moraš biti aktivan za moderatora. Imamo počinki još, vidimo. Ušao mu je gore na crkvi. Retox za sad je samo ovaj prvi game. Vidjet ćemo koliko vas bude bilo ostale gameove, znaš. Može koliko god hoće da igra custom, to jest, sad je turnir, samo morate pričekati da ovaj završi.
pravo je. Pratiš me? Pa nisam vidjela da me pratiš toliko. Jovan i još neki se s teammateaju, aj pogledaj. Op, sad ću vidim Jovan. Brate, pogledaj na Jovana i krešam igrice. Moram izaći pa nauči igricu. Hvala ti King 2. Krešla mi igrica hop. Aj vidi Jovana. Uvijek spadam. Vidi. Jel to teammate-a? Pa nisu blizu. Dobro. Morala sam intermerit ću okay, ok. Morala sam nešto za ključ da vidim i krša mi igrica. Kako to mrzim? Kad prebacujem s jednoga drugoga, a ako radi nešto na drugom ekranu, kreša igrice. Walter. Ne mogu dodati nikoga trenutno za prijatelja. Imam previše zahtjeva za prijateljstva, smije ja igrati, smiju igrati svi. Biće za sad samo dva gejma za Steam ID ključ ovaj i onda će biti jedan kasnije. Sad poslije ovog će biti jedan duo da se još zagrijete i onda će biti poslije toga za ključ. Točno mi se noge smisle. A mi nije jasno zašto hop kreša kad prebacujem sa likova na lika. A nešto igrica, možda se ovo besom ima problem ili tako. Nas. Ne znam, a baš ono... Pukne kuš. Ama... Ostavit ću malo na jednoga, ne smijem puno prebacivati, jel će... Ma i meni sad isto bilo krešalo. Jel, kad prebacaš lika na lika, onda odnes pec. Evo za slalat. Hvala ti, hup. Koja je sljedeća mapa? Poslije ove ide vikendi. To će biti duo. Duo će biti, ali ovako vikendi, znači samo custom. Ne, nije za ključ, ovo je prvo za ključ. Amel, pozdrav. Poslije toga će biti treći, će biti će... Miramar će biti za ključ. Dva ključa ću podijeliti danas.
ali ne znam zašto to, to očito ima problem sa spectatom. Znači kad prebaciš jedno, pa jedno 5-6 na 7 pukne igrica. Kreša samo ugas. Ili zablokira, nekad samo se kreša. Meni je zablokirao i moraš restartati igricu. Baš bagu je igrica. Zato oni, kad nekog reportera se čitni ne gledaju, kad ne mogu vidjeti kad spec baguje. Kaže, ko će da spectata kad baguje toliko igrica? Znam. Što ti ne igraš? Zato što ovo turnir, brate. What the fuck? Ja lika spectatom, on vozi i prikazuje me da puca iz SKS-a. Koji bug, brate. Ma igrica je zbagana totalno. Kuš, lik vozi i prikazuje me da on puca iz sa SKS-om. Hvala ti, Belmina, hvala. Evo ovaj, vidi, lik ima ovaj gili izgleda, oću me gili ovaj... A ona, ona pokraj, kak se zove ona druga puška, čovječe? Nije, nije kalaš, nego ona, kak se zove? Koga, ga, a, kako se zove, Isuse? Jel? Hup, Ivane. Šta? Kak se zove ona druga puška? Koja druga puška? A ona ja sa koja je 762. Beryl. E, Beryl, ej. Beryl i spectator lika ima Beryl, a izgleda kao da puca SKS. Zvuk SKS-a, zabri. Kako je zbogan zvuk u spesu. Nikak se sjeti Beryla, čovječe, Beryl. Čekaj, ali Beryl bolji nego Kalaš? Jela? Dobra je svaka puška ako znaš kucica. Pozdrav, pozdrav, ako mene ubi mama draga. Ko te ubio? A ne znam, nisam još pucala baš bez Berylom, Kalaš mi neka. Opa, 4 puta skop na Kalašu i supresor čovjek ima. Hards oficija. Dobar, dobar. 18 ljudi je ostalo živo. Kad ćeš ti igrati? Ovo neću ja ti ovaj sad danas neću igrati, jel su to turnir, igrala sam ja. Jel kasne live? Da, 30 sekundi. Da prebacim na luk. Prebacim na luku, SKS baguje zvuk. Glovo. Brate, što ovaj spectate šteka, užas.
Molim, Edvine. Turnir. Pozdrav, Edvine, Azor, reci Azore. Au. Au, šta mu napravi s SKS-om? Nema još koji tu lik da su blizi jedan drugome. E, Jenna ima cheat, wallhack. ADS, 26 ID. Da? Aha. Šta puca kroz... Pa da, pa ništa ni ljude kroz zida. Može gledat. Ima ima. Da, tamo je na cilju terena. Ja da sam vam prebacio. A ništa, bit će kikovan klinac, to je to. Još najgore stream sajta, još najgore. Ima, ima mu. Ništa ako onaj, ono sve poništit će se. Bit će kikovan za stav. Da. Prebacio, nek ljud vidi, nek ljud vidi. Pa gleda, gleda, gleda. A šta najgore boti je sam ti, Vulka. Gle kako se gleda upotkao, vidio. Puca upotkao, vidio. Zašto prati stream, razumije, sad on gleda i vano. I sad je vidio da smo nas kontali, ne znaš šta će se mute. Sad kao joj, ne valja ni miš, joj, gdje živo. Pozdrav Aleksa, pozdrav. Ovaj će ubit lika kroz zid. Pa nije to, nije to, nego Bago je spec, ali on točno cilja čovjeka. I to Rejana i ovog je točno ciljao gdje čovjek, kužiš. Znači, točno cilja, točno nišani prema ljudima gdje se nalaze, znaš. Da kaj ne podržavam, kaže koncentri. Bar ja mogu ga banovati. A si je jedno ubiti na terenu, ima veći skill on njega, ne zumeš. A ubio ga ovaj Davox. Kako se zvao? ADS Geno, taj ne može da igra više. Da, normalno, brate, da ćeš. ADS Geno. Pogledaj drugi, ili ima ko šta. Brate, čovjek, to... Znači, ADS Geno, dok upamtim to. Upamti Ivane i Hope, upamti to da kad budemo radili za sljedeći ključ, da ne možete igrati. Elvis, pozdrav, pogledajte druge ovaj. A najgore što je boti sa tim. A mislim, gle, možete imat VH, ali više ne zapuca čovjeka. Ili je namjerno dao da ga ubi, ko zna. Ma nije. Pozdrav Nordmaster, pozdrav, pozdrav. Ja sam odlična, kako si ti, brate? A kak je čovjek prebacio odmah i na cilju prema Torenu, aj zabri. Kak je lik. Don't you cast a bio pali Lukas možda. Vaha nije stream sniper zato što je delay 30 sekundi, ja ga nisam ni gledala. Znači ja sam ga te prebacila kad su ovi rekli da je cheater, kužeš. Znači to nije stream sniper nego čovjek cilja odmah Torena iza. Ja ga nisam mogla ne vidjeti to Torena iza. Znači to čovjek je prebacio iza odmah na Torena. Točno ga na cilja. Ovo je sad za ključ, sljedeće će biti kasnije malo kad se odigra. Pozdrav Kemal, pozdrav. Korona, kod tebe lik igra s cheatom, a vidi se pripremio. Kod mene i kod Reme. Kod koga igra s cheatom? Kod mene ili kod Reme? Ne znam. Kad će biti idući ključ? Kažem kako se... Eto, ja se fino najio. Ajde, gledaj Ivan ili ima koji još cheat. Ovaj...
Znači, vjerujem da ne možemo sve pratiti ljude koji su tu, a ovdje koji čituju, brate, to mislim jadno je da čitujete. Evo, ovaj vidiš ni svoj hekom nije mogu biti čovjeka. A ubio jednom, razumije. A dobro, ajte. A znaš još kreša, kad prebaciš na brzinu jednog sa drugog. Da? Koji su na većim udaljenostima, da. Ne smiješ brzo prebacivati, možeš čak gledat se teksture cijelo učitaj. Pa onda možeš. A bod. Pozdrav, ali pozdrav. Jel nije ovaj Jovan ubio nekog stava? Ne znam. Nisam gledal uopće Jovan, evo sad gledam ovog Amerisa. S evoga ciljem. Igrao je na kompjuter, pričao kako je koristio. Pa ne vjerujem, brate, da je baš koristio na kompjuteru. Ako je to iz Kobre, ona je lik, svi znaju da je lik. Ako je da, ako je Kobra, ali on je izgubio, nije pobjedio. Znam ko je Kobra Marko, onaj. Ako misliš na njega, te Kobre, one su ti. A gle, brate, korona, znam i ja za jednu osobu da je koristila VH, ali nije pobjedila, tako da mislim, stvarno, mislim, žalosno je. Da, stvarno žalosno da vi puni koristite ta glupost, mislim. Mi nekad vidimo neke stvari, ali nekad nam se ne da obraćati pozornost na sve vas, zato što na kraju niko od vas ne mogu igrati kasno. Ajde, ove neke, ove očigledne čitere, to stvarno, ovo čovjek ono doslovno. Ovi koji čituju i koji razbijaju lipo, mislim stvarno ne znam što da kažem. Ja ne znam koji stvarno može biti jedno onaj Kobra, ti nisu ni prošli dalje. Noćas pomoćemo sat ljetno računanje vremena. Znam, Ilija, tamo baš pričam danas sa Hopom, čovječe. Ovaj, da, bio je Kobra. Pa rije, pa Kobra je izbačen kast. Kobra Marko nema pravo da igra više kod mene kastame, tako da to nije problem. Ovaj, i nije ni prošlo, nije ušao u finale, tako da stvarno ono. Dakle, najgori lik je sa Wolfhackom. Pa im nije ima ni 20 botova, koliko nije ima ni 20 botova, čovječe sam. A boti ne. Pozdrav El Campo, pozdrav. Što sam htjela reći, baš smo ja i Hop danas pričali, kad se vraća, kad se ovaj vrijeme računa ljetno, a to večeras premijenjamo vrijeme ljetno. Jesi čuo, Ivane, kraće ćeš da spavaš sutra. Ma, ja spavam uvijek isto. Pa nećeš, uzet će ti sat jedan. Pa, spavat ću ja sad duže, šta? Jedan kraće. Braća njega unaza. Da, braća ga unaza. Nikad nisi, ali ljudi ne znam, mislim, okej, okay, koristi ti cheat u klasiku, ali nemoj baš u customima. Nije Marko, bio je Luki. A Marko nije bio, jer nije ni prošao. Luki. Pa Luki Wallhack nije mogao da koristi. Ali ovaj, gle brate, s tim Wallhackom nije pobjedio. Nije osvojio chicken, nije osvojio Royal Pass, tako da. Mislim, žalosno je što dosta vas koristi cheat, a to što je, što on tebi rekao da koristi, brate, to ide njemu na sramotu, ne nama. Brate, u customu koristiš cheat, bože mi sva čovjek. Bar u customu igraj pošteno, nema igra. Igraj u klasiku koristi cheat. Zato će ovaj PUBG Mobile kroz mjesec, dva propast, zato što će svi koristiti cheat, više se nikom neće dati igra to. Biće, ko koristi bolje cheat, taj pobjeđi, čovječe.
Etine, odlično sam. Pa i ko prije, pa mislim, a ja, brate, igraš klasik, čovjek puca po kameru, ti cijelo vrijeme za kameru stojiš ovdje, dođe, spavam u kući, cijeli game skoro ošla, jest, ja nikog nema, ja spavam, dođe lik, odjednom baci bombu, brate, i ubim, rekao, pa kak si ti vidio da sam ja tu bila cijeli game? Samo kažem da znam, ali eto, brate, znam ja da je kasnije koristio, saznala sam ja, ali korona, brate, znaš šta, iskreno ne da mi se nekad živcirat radi klinaca, neka si on vesel, brate, nek si on vesel. Nek si on vesel što je koristio cheat, svaka čast, nek. A vidi se po igraču, kako ima skill, kako se kreće puca. Daba njemu čit kad mu dođe retox i ubi ga. Možeš ti imat čit, ali moraš imati skill, brate. Da, pa da, taj Luki, imao čit, a ubi ga bana bez problema. Eto, džaba njemu čit kad ga bana rastori ako čovjek. Satro ga je čovjek. Možeš ti imat čit, ali skill je skill. Ma nemer to bez kabla. Tako je. Nemer. Ja, nek se žalio i vodilo. Ali smiješno me ti likuje, znači ne vidite da puca 300 metara prema tebi. Nema šanse da te mogu vidjeti, bogati. Nema šanse, ali vidite da puca kraj tebe. Može poslije streama squad. Da, ali mi je krivo zbog drugih legit igrača. Korona. Brate, šta da sad čovjek rade? Ja sad ti da su svi cheateri na neki način, svi su oni cheateri, ali ne moš ivaca. Moraš sad da neke stvari trebaš biti gluh. Znači, ne pravit se budala i ne vidjeti takve stvari. Greška je stoli, pam čisto se pravilo. Nisu napravili da u toku custom moš kikla čovjek. Da. Znači da možeš banovati da više u taj custom ne možeš vidjeti. To ne možeš. Kad nisu uopće razmišljali, kao oni su to napravili. Ne, mislim, možeš njega kickovat, ali ne možeš ga ti banovati iz customa. Ja, tu si, da. Svaki radi drugi custom, kužeš. Ali možeš ti napraviti. Brate, napraviti jedan room, da stoji stalo, znaš, tvoj ID, jedan room. Pa to, smo li kao da zakupiš, da. A vidiš, ti što kažeš, bana ima cheat. Možda ima cheat, ali čovjek cheat nije koristio kad je bio turnir. Čovjek nije koristio cheat kad je bio turnir jer su dvoje ljudi su ga specali. I ja ga sam ga specala i Hup još ga je bio specao, ne znam koga je bio specao malo. Mislim da ga je ostali specao. Na kraju su ostali baš ljudi koji imaju skill koji znači, dobro igraju. Znači, bana, možda i ako koriste cheat tu klasiku u customu nije čovjek koristio, jer nije niti je gledao kroz zidove i takve stvari, znači, mislim. Pa nije te bila, lako ima cheat, ali trebaš ga znat koristiti. Pa je možda imao cheat, ali nije pokazivo da ga koristi. Ali, ne mogu ja vidjeti tako se normalno ponaša čovjek u igra normalno game, da ja vidim jel on ima cheat. Nemam ja vid specijalan, da ja vidim što on ima u kompjuteru. Vidi se skill igrača, znači svi kako će je puca, znači. Pa je. Znači svi ljubi, džabove, evo ovaj malo prije imao u kući mu kako cijelo vrijeme, ali čim izašao napolje će s njim pogine, zašto pa. Bez zemlje. Pa da. Džabe i onim likovima što su mene i tebe kroz zid gledali pa smo ih ubili. Izašao čovjek na čestinu, znači pogodiš ga karom i za čas. Pozdrav Rale, pozdrav. Eto. Da li kasnimo, ne kasniš? Davo x14, 7 kg. Molim te javi se na Discord. Sad zapam te, vidiš, a gdje si Jane, vidiš kako bi. Da, da sad Jeno, njega ne znam. Znači, da li kasniš, pa ne kasniš. Jeno. Znači, Davo x14, molim te da javi se na Discord, koliko je sati, 19.21. Do 19.30 se moraš javiti na Discord i uslikati, to jest pošalji, Ivan, jel tebi može svako poslati poruku? Može, ali tako. Može. Evo, nek pošalji Ivanu poruku, slike ili Hope pošalji, čisto da se vidi da se ti taj Davo X14 i onda će meni reći i onda će ti oni poslati ključ. Evo, čovjek ima kompjuter, ako je na mobitelu, džava mu ključ. Ako ima sam mobitel. A vidit ćemo sad, hoće li se javiti. Pozdrav, Ađa, Davo X, ok, evo, kaže, javit će se.
Imaš... Jel imaš ti kartice? Ivane? Znam ja. Mogu uzeti jednu. Nemam ni jednu. Nemaš za niti za jednu uzeti. Pa mogu uzeti jednu ako kažem da nemamo uopće ih. E, uzeo sam baš jednu. Ali svako 10 dana možeš kao sam i jednu. Pa bez... Aj ti onda Ivane napravi, ti ih čuvaj za poslije. Za drugih onaj. Ja imam još, čekaj vidim koliko ja još imam kartica. Ja imam dve. Ti ih op. Koju? Napravi TPP, duo i vikendi. Ja isto dvije. Okej, okay, čuvaj to, treba će nam ovaj. Password. Stavi 6767. Treba će nam za još jedan za ključ naš. Op. TPP, vikendi, duo. Da. Biće ljudi još sa jedan ključ, tako da... Ali glupo, evo gledaj, mislim, ja mogu sad tu kupit kartice, a... Miše, šta kaže? 3 dana i 19 sati, pa brate, nije. Pozdrav od bota kojeg je zona najstrašnije zajebavila, kaže Stevo je džubra. Pa taj je ubio ovaj trena. Nemam vikende, jao, je li ovaj Geno haker? Jest. Jeste, jeste, ADS Geno. Jeste, neće klikova. Uđe isto u Spectate i gledaj sad isto i u ovome. Jel sad zaključ, jel sljedeći je zaključ, sljedeći je zaključ. Ovaj sad nije za ključ. Sljedeći je za ključ. Ovaj je sad malo chill između. Reci Davo X, javi se. Nije za s njim, jel vidi stvarno ko da kineski pričamo, brate. Znači ovaj nije za ključ, sljedeći je za ključ. Onda ja igrat onda, ako nije za ključ. Nije za ključ ovo sad. Čekaj da ima to. Davo X, javi se, imaš još 6 minuta da se javiš na Discord, brate. Ste ušli, jeste? Je. Samo paz ovaj kad duđi klikuj ga. Posebni tretman za njega. Amo ljudi, padajte. Brate, imaš još 5 minuta, čovječ. Jel vam ako šta posla, nije niko još ono iskoro. Tak. Pa nek napiše glavnom četiri, nek uđe, trebaš pomoć, otići ja gore, pa nek mi pošli. Molim klemponje da ne budu klemponje, stvarno, jel ispada još jadni. Sa takvim lucajima koje šaljete. Jel svaki luč odbi, tako da možeš ti slati luc svaki put kad dođeš na live, ali ignorirat ću ga, tako da. Pozdrav Kiko Tube, pozdrav, neću Kristijane startat. Ajde, evo čekamo da učite, ajde.
da dobiješ elite u klanu. Antonio, elite u klanu, znači što se tiče klana, elite će dobiti ove ljudi koji su aktivni dosta u klanu, znači ko stalno bude aktivan dobit će elite. Ovi koji su neaktivni neće dobiti elite. Znači budite aktivni da skupimo što više bodova da odemo na level 5, tako da pozovite ljude. Pozovite, znači što vas više... Ja ću... sama sebe si isfurala. Čime, brate Mihajlo, da sam sama sebe isfurala? Hajde da reci. Reci, brate. Poslao ti je sliku, evo sad ću ti dati. Da. Pošaljem ovaj ključ, može ako... Sad ću ti dati. Može, može. Evo, poslao sam čovjeku. Najaktivniji si, vidjet ću Antonio, mislim da sam čak vidjela da si dosta aktivan, tako da budem vidjela sad poslije live-a, kad završi skroz live vidjet ću ko je aktivan i ako si aktivan među aktivnima onda ćeš dobiti elite, nije problem. Dobro Antonio, dobit ćeš elite, ajde Antonio. Moram danas kikovat ću ljude koji nisu bili aktivni tjedan dva u ovom klanu, kikovat ću ih tako da bude, znači da budu samo aktivni ljudi. Da li mogu ja elite aktiva? Sam Kenane, budem pogledala ko je aktivan pa ću namjestiti te pozicije na klanu poslije live-a, moram to namjestiti ko je aktivan će dobiti. Pa zime da u tim namjest. Flibera con la papaya. Elvedina, veliki pozdrav za tebe. Ko je bio tim 12? A vidi ga da. Cici Micija. Ko čeka po 10 minuta? Čekala sam samo za onaj turnir po 10 minuta. Pričkat ću još malo da ćemo startiti. Ljudi, daj strpite se, stvarno ne. Op, super, davo, ekspitno da rade, si dobije igricu. Bravo ste, bravo Antonio, nije problem, pogledat ću ko je najaktivniji po bodovima, onda će dobiti poziciju bolju. Sam budite aktivni da dignemo taj klan na level 5. Ljudi, krećemo za jedno desetak sekundi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0, start. Dvojice, nema mapu. Mislim, ušli ste u custom, znate da nemamo te mapu. A mogli su skin dok smo čekali, bo. Možda ne znam gdje skidaju mape. Mislim da ti to odmah piše kad nemaš skinutu mapu gore, da cijelo vrijeme kao smrti da... Pa ne vidite ljudi. Eto, Lijke, dobi igrice 20 eura, da ste vidi. Koliko igrice dođe? 19,99, 20 eura. Eto, 20 eura igricu na Steam. Hoće li biti mjesta... Stani, pokrenulo, ljudi, ovo nije za ključ sada, ovo je ovako. Znači, sljedeći gen je za ključ. Ne. Ja sam ljutica. Ajde. Znači, sljedeći gen je za ključ, ljudi. Znači, sljedeći gen je za ključ, ovaj nije za ključ, tako da. Ušao mi se, više želudac nešto. Ti si solo, pa što si solo?
Hopla ide za sladoled, jao, hvala ti za sladoled. Koja će biti sljedeća za ključ? Znači sljedeća za ključ će biti Miramar, ali što misliš da stavimo za ključ prvo lice? Ne, stavit ćemo treće lice, nek bude. Jel hup? Pa stavi treće, neka malo što ne gledam. Treće lice, da, treće lice. Treće lice, Miramar, normalno solo, će biti za ključ, tako ako nemate Miramar skinite mapu, znači to će biti za drugi Steam ID ključ. I to je to onda s ključima za večeras, po meni dosta. Po meni dosta ključeva. Se upakovalo da svi pade na isto mjesto. Bila da imam. Znači, to bi je igricu koja nas nije moje 20 eura, pravo. Šta je ovo, svi pada i nisam mislim. To sam ti ja tijela reći. Uf, nema već desi ban. Ko da se zbagalo? Aha. A dobro, nema što ništa. Mogu ja opet igrat za taj ključ, ne, mislim, možeš, ali ako osvojiš nećeš dobiti taj ključ, zato što dajem priliku da dobi neko drugi ključ. Znači, mislim, bez veze ti je da igraš ako znaš da nećeš dobiti ključ, iskreno. Znači, jel ovaj, su te svi AFK bili, brate? Pa ne vidim da šta ste bili. Znači, radim mogućnost da svako dobije barem nekakav ključ, da ne bi bilo da samo jedna osoba, a to je bilo prije, na primjer, Reptok dođe i pobere tri ključa i drugi nemate ništa, znači to nije onda fair. Hoću napraviti da svako od vas dobije ključ, bar jedan. Znači, možeš doći sljedeći put kad bude da, možeš opet normalno. Da, ovo X možeš doći sljedeću subotu kad se opet bude dijelio ključ, možeš sljedeću subotu doći odigrati, opet pobjediš i opet dobiješ ključ. Znači, svaku subotu možeš dobiti ključ, ja. U meni je to čisto okej, radi drugih koji je to jednostavno. Nema veze, igrat ću samo iz zabave. Može, pa mislim, možeš igrati, ne mogu ga nikom zabraniti da uđe u custom igra i ti, ali ako osvojiš, nećeš dobiti, nećeš dobiti osoba ispod tebe i to je tak ide uvijek. Jel ono, želim dati drugima priliku da nešto dobe. Eto, nadam se da si zadovoljan sa igricom, ne znam kakva uopće ta igrica. Evo, kaže hop da je 20 eura, tako da valjda neka vrijedi igrica, jel su random Steam ID ključevi, tako da ne znam. Dobro, ja sam dobro sam na stream, 20 eura. 20 eura. City of Motion, to nešto sa gradovima, šta? Da, drugi dio City of Motion 2, ovaj novi. A, novi dio, eto. Eto, pa igraj malo, mislim, neko je jedan dobio i prošli put isto igricu 20 eura pa je prodao account i kupio si Roa Pass. Prodao taj Steam s igricom, kupio si Roa Pass čovjek. E, ali ovaj Tommy Gun i UMP su najčešće puške koje, ne znam, ja evo skidam je sad, eto super, eto pa igraj malo. Pogledaj malo igraj. Hoću se doživiti jednom FPP, a Amar bude bio FPP. Ali, mislim, zašto sam stala CPP? Zato što većinom igraju na mobitel kad se te turnire, pa onda da bude malo lakše. Ali možda bit će poslije ovoga za ključ, ako budemo imali vremena stavit ćemo FPP 1. Mogu li ja učestovat? Mogu, no, možete učestovat kog god hoće. Znači sljedeći game se igra za ključ, igra se solo, tpp, Miramar. Znači može igrat kog god hoće. Osim normalno cheater. Ti će biti ovaj, ako taj pobjedi cheater neće mu se računat. Jel ovaj Vektor, Tomigan i UMP i Uzi su najčešće spanovan ovaj... puške koje su uopće u igrici. Kogod prvaca svi nađu sve te puške prve. To ti je uvijek tako. A koji je ovaj? Ovaj je za luto, šta je ovo?
14. Aj ti pročitaj ovaj 14 kak se zove. Pa neka slova. Ne pojma koja. Hvaratska slovanika. Ili da im stavimo prvo lice. Hvala. Ajmo, ko je, ajde glasajte, ko je za prvo lice, ko je za treće lice da se igra sljedeći game za turnir, ajmo. Pišite, znači TPP ili FPP, ajde glasujte. Da imamo koliko će vas biti za prvo i a koliko za treće lice. Može neka druga mapa, pošto nas pola nema Miramara. Kako nemate Miramar? Meni nije jasno. Što nemate Miramar, mislim. E, Rangel je bio, pa nećemo samo jednu te istu mapu. Prvo lice, ajmo glasujte prvo ili treće lice, što želite, ajmo glasujte prvo lice, treće lice. Prvo lice. Prvo lice. Za sad prvo lice vodi. Imaju svi Miramar. Ljudi, Miramar skinite po mogućnosti, ali zašto? Zato što od takvog mape hoću da se igraju na turniru. Znači, Rangel, Miramara, ne, neka, ne, ne, ovaj, pojačaj zvuk mikrofona. Pa pojačan mi je zvuk mikrofona dosta, ne smijem previše, jer imam ovaj, kak se zove, studijski mikrofon, ako pojačam, bude se čulo sve, doslovno, pokupi cijeli zvuk. Iz drugih soba i sve, doslovno se sve čuje glasno, boš. Ebi ga, nemam izoliranu sobu. Nemam ovaj, kak se zove, što je ping toliki sad, ala, što je ovo? Što je sad ovo? Jo, moram nešto napraviti. Pa zar nismo napravili? Pa nije bio spojen, hoćete se sad spojen, ne mogu dok nije spojen. Pa, ti mu uključiš kompjuter, radiš to. Ne mogu mu to, ne mogu to napraviti dok nije spojen, kužeš. Lovo. Ali nije niko spojen. Onda nešto s internetom. Čekaj, idem. Jel ne radi aplikacija? Nije niko spojen. Onda nešto internet spalo. Nebrzo. 500 bio ping, okej. Nešto jede govno internet sad. Evo ga, sad je dobro. Jeste što idem si ili... Možda da idem. FPP, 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 FPP. Dobre, sad smirilo se. Prvo lice. Dobro, prvo lice će biti onda. Nije, skače mi ping i na Discord, onda sam to nešto do interneta. Jel ovo? Nešto očito oni radi, jedu govu na internet, ali nije niko spojen na internet. Evo. Bila je 40 brzina i očito opet pala sad. Ej, ne znam šta. Šta da više kažem, jedu govu na operatere. Nekad.
Znači bila 40, pa bude ujutro slaba, pa vikend je, pa očito imaju problem. Tonkci meni bude ping 900 kad skačem iz aviona. Ali to, ja mislim da je u lobiju kad ono čekamo i u avionu da je najveći ping svima uvijek. I onda se smije. I kad skoči iz vole ono. Da, prvih par sekundi. Ne znam zašto. Ja mislim da to je i do njihovih servera i isto to imao. Pa i da previše igrača. A previše cheatera ima. A i to što veliš. Oš ovaj. Lik. Koliko ih je ovdje. Au. A ubit će ga. Jao, ode lik. A kud izlaziš tako na otvorenome? Cheat da dobijem neki skin, ma sigurno ćeš ti. Sigurno ćeš ti cheat dati skin neki. A mogu gledat stream i vidjeti. Gledaj, delay je 30 sekundi. Znači večeras spavam. Kraće, 1 sat. Ali ne znam kad se prebacuje sad s 3 na, sa 3 na, sa 2 na 3 mislim, ili sa 1 na 2, nisam sigurna. Nemam se na telefonu, automatski prebacuje. Pa imam isto na telefonu i na računalu LOL. Pa svi jedno mi neće to mjesec kad mi stavio. Bomba. Ko je bomba? Red Bull bez šećera nisam. Nisam pijela Red Bull jako dugo već. To ima već oko to. Pijem sad one Born i kak se zove ne. Joj. Nešto isto slid na sličnu foru. Još jedan luc kaže Ilija, Ilija, hvala ti na lucu.
Više skupova, kako, ne kužim kako skupova. Lijek se zove The Professor 09. Ne rade donacije, ali nije poslana. Rade donacije. Rade donacije. Rade donacije, nije ništa došlo na, ako misliš na mobitel, nije ništa došlo preko mobilnih donacija. Delgano je na pravom profilu HCP Toreno, ne znam. Ne znam, brate. Jedno, ako si slučajno dobio ban, ako si dobio namjerno ban, jeb ga, nema više kaj jebo. Dakle, kažu, poslije nema vraćanja nazad, drugari. Objašnjenje za turnir. Kako objašnjenje za turnir Stock Yonder? Jel mogu li da turnir? Sad će biti poslije ovoga gamea turnir. Dobiješ ti ovaj A i B password, uđeš u custom igre. Da. Znači dobit ćeš ID ključ i šifru. Ću me ID ključ Steam. Ću me Steam. ID za sobu. PayPal. PayPal donacije, brate. Sad ću da pogledam, ali nije ništa došlo. Čak sad ću da vidim. Nije, nije ništa došlo od PayPala. Evo gledam, nema ništa od PayPala. Nije mi ništa uplaćeno na PayPal trenutno. Znači ti nisi dobro, što tebi nije dobro. Ali da si uplatio, izašla bi ovaj donacija. Kad šta je, ne znam ni šta sam napisao, sreba prijatelj ovako ljudi. Znači poslije ovog customa, kad završe ti 12 ljudi, dobit ćete ID i ključ. Ući ćete unutra, u sobu, i čekat ćete da se skupi bar 50 ljudi. Znači ja startam. I onaj ko pobjedi, dođe na Discord, pošalje poruku taj, pošalje sliku da je to taj njegov account i dobi ključ, Steam ID ključ, znači kod koji ukuca na Steam i to je to, znači nema nikakvih prijava, samo uđete i to je to, to su onaj ko pobjedi, onda oni seru. A era, pa onda ti nemaš možda para na PayPal, ali nisi potvrdio account, ali svi koji su preko PayPala donirali, došle para, došle su pare odmah, izbacilo je, jer vidim da nema ništa. Jel meni PayPal normalno radi, kupujem normalno igrice preko PayPala ili nešto tako da. To je nešto do tebe. Evo ima ovaj Hatskeli kartić, to će onda pravi. Može, da. Jel su svi Balkanci? Pa jesu, brate. Mislim. Zna neka doći stranci. Kakav je to turner i kad je? Čekaj, jesi ti sve slušao što ti rekla? Pa turnir je poslije ovog gejma. Znači koji uđu, znači sudjeluju u turniru. Ja startam i ko pobjedi njegov je ključ. I to je to, nema tu kakav je turnir. Znači to je brzinski mini turnir. Zato onaj, ko pobjedi dobi ključ, pokupi i doviđenja. Znači, za čas gotovo. Nema nikakvih prijava, ono, nema toga više. S tim se zajebavati, a niko ne dođe na kraju. Dođe vas ni 10%.
Da, dobe privatno na Discord kod. Ne napišem ja u glavni će solo, solo je solo. Ljudi, znači privatno dobite kod, evo, javio se čovjek prošli turnir Hope u Hope, je dobio od mene kod i dao mu je dobio igricu, javio se, evo, skida već čovjek igricu, sve normalno, znači, bez imalo problema. Ma mislim na kod od customer. U chatu ako misliš na taj kod. Jel kasniš, ne kasniš? Ovaj led, kad trči po ledu, baš smiješno. Ovaj kempa užbunio čovjek. Znači čovjek lego užbunio, ovaj drugari, pogledaj ga. Lego užbunio i les čovjek. Svije Stins, hvala ti na subscribe-u, dobrodošao na stream, brate. Čovjek leži, imam tremu, prvi turnir. Brate, pa što bi imao tremu, čovjek? Uđeš, odigraš, kako znaš, to je to. Čovjek ima tremu, ko da ide? Aleksandar, hvala ti na lucu. Pozdrav, Adine, pozdrav. Šta ima ništa, evo spectatamo duo. Poslije toga ide turnir. E, ovaj drugar još uvijek lik leži u žbunju. Kasnim na live. Pa, brate, ono, 2 sata već prošlo, pa tak. Hoće da kempa cijelo live, svidio, a? Frajer kempa, leši. Prati ovoga, ko Brmek stigla sa njim. Ode, frajer. Žikić. Žilkić. Ali ovaj lik, njegov, znači cijelo vrijeme još leži. Je li umro onaj žbunja? Je, umro, ja mislim da nije. Oba, dvajće se. Znači, ja sam mislila da nije umro, zašto sam ja mislila da nije umro?
7 ljudi živu. Pozdrav Maco Drmex, pozdrav. Evo, pogledat će ima na uglavu. Ime. Jel me zezaš da je čovjek fulo čovjeka? Glo! A ubili, ja? Prvo lice će biti. Znači čovjek je skarom pulo dva puta, mogo ga je ubiti. Gledaj, ovo ide iza Ivana. Znači da će ga Ivan skužiti. Pa brate, znači toliko ga puta fulo što čovjek te skušio. Nije ga još skušio. Ima sad što ga ima nije još skušao. Znači, ima fakat, evo imam, nije imao sad što je iza kamenja, ali kako, znači Ligija mogu ubiti već 10 puta. Znači 10 puta ga mogu ubiti, nije ga ubio niti jedan put, znači, sa G36C, znači sa Karom, brate. Ja ne znam, jesi ti gledao ovo? Hup. Brate, mislim, ja bi ga pogodila već 10.000 puta, ali da me da se uvrediš, brate, onda sam kako si, kako nisi ubio čovjeka, imao si, znači imao si čisti nišan, bot. Čisti nišan, još ideš sa njim i nisi ga ubio, ma. Meni je ovo smiješno. Što ovaj fula ja se sramim. Ljudi ne znaš šta da ke... Mislim, ovo moraš biti stvarno majster da fulaš. Ili jel ti šteko internet ili ti šteko igrica. Ne znam šta ti moralo šteka da ovoliko fulaš. Ne znam odakle se ovaj stvorio. Ivane, čovjek te fulo jedno 10.000 puta. 10.000 puta te fulo, ti imaš više sreće, Ivane, stvarno. Pa iza tebe lik cijelo vrijeme trčao, znači... Trčao iza tebe čovjek, znači pogodio te skoro dva puta karom. Ni fulo te, ali imao čisti hitas. Pa G36C mogo bi te ubiti već 10.000 puta. I nikak da te ubiti, nikak. Majk, ne sam vam ovo. Kao još nisam do sad nikad vidjela u životu da toliko neko fulo. Ali Ivan ga je ubio, Ivan ga je ipak ubio, ubio ga ovaj iza leđa. Ali mislim da ga čovjek nije ubio. Ho, povi su gore nego ja i ti. Hatskeli napravi
Prvo lice, Miramar i Solo. Pozdrav Haso, pozdrav. E, ja sam bio ono što se šteko pogrmlja. Ti si bio drugari. Nikola, pozdrav. Ping ti je šteko, vidjeli smo brate da ti je šteko ping, bombio si ga full od 10.000 puta. A niđe veze, bog te, znači ja sam čuo sve metke da dolaze s prijeda, znači ništa slijeđa. A ti imaš više sreća što je čovjeku, što je čovjeku šteko net, ali dobro nije te ubio, ti si ga ubio na kraju. Znači lik te gleda karom, puca te dva put fullate, znači ti si stavio, on tebe fulla dva puta čovjek. Onda te GT6 trče za tobom i puca i opet te fulla. A vidio sam sad na live-u. Niđe veze, bok, znači ja čuo sve metke da dolaze s prijeda, znači slijedžu uopće nisam ni čuo da dolaze metke. Ja ti jel reći, jel li tebe puko slušalice ili nešto da rećeš, lik ti ne? Pa ne, ozbiljno, kažem ti, sve sam naprijed čuo. A izbanovala se, vidim. Da. A jebote, lika krute. Ali dobro, ti si ga ubio, mislim, njemu je više sramota, ali te toliko fula. Kad svi ne nadaš to čuči u grmljena, da. Onda je drugari što leže u grmljena. Jel to onaj kojeg sam ništa nije? Da. Jebote, ja vidim lika neki pogledam, sa VM pogledam, nema čovjeka, nema ga. Maknem ništa, no ja vidim čovjeka. Au. Niđe veze. Au. Još gledam, ja mislim da to gremlje da izgleda kao čovjek, ne. Baš onak nešto, onaj cvijet. Jebote, neko nema pojma. Daj hotkeli, ja prebaci da samo ID. Ako je gore. Nije, nek da, daj ID, Hatskele, daj ID, napiši tu. Jo, ja sam se ispišala kad sam vidjela čovjeka, puca po tebi, fula, rekao, hoće li, još li se ti okrenut pa ubit ga, a pa, i na kraju kad te počeo... Dok me nije počeo, znači, dok mi nisam dobao na hitbox, da mi dolazi sljeđa, ja ne bi ni znao. Niđe veze. Jo, ja sam se ispišao. Ja rekao, hoće li te pogoditi karom? Ala, pogodit ću te karom. Fula, prvi put, drugi pa, put. Pa da me prvi baja, da me bar pogodio. Pa bi znao čovjek. 7, 7, 8, 6, 9. Otvori tri slobodna spektejta. I mene sad isto gledaj. Aha, turnir. Da. Otvori Hatskeli još jedan spektejt. Da može, ajde, da može isto Ivan ući, pošto je ovo sad za ključ, pa da bude ovaj... Čekaj, sad ću ključe dok Hatskeli uključa. Hi guys. Ne može Miramar, ljudi, skinite Miramar mapu. Hatskeli odključaj tre... Evo ga odključaj. Ma delay. Da. Meni se pojavljao da sam ga pogodio, ali ne pada pogledamo onoga katastrofa, priznajem. Priznao valjda katastrofa, daj šta te gađu. Bome ti baguje net kad si ga fullo toliko puta. Ja nemam Miramar. Pa brate, skinite Miramar, stvarno skinite Miramar. Mislim, žalosno da ne možete skinuti Miramar. Gdje se kuca? E, brate, jo, mač, pogledajte onaj light gdje se onaj čovjek skempa u grm. Ja još vidim, jako nije. Pa ležo frajer u grmlju, pola gejma čovječ. A cijelo vrijeme. A nije, ali ja mislim, jako, pa nije lik, stiro, neću pucat da se ne odam. Pa lego u grmu čovječ. Makne, ništa, ja čovjeka nešto vidim, k'o da je neki čovjek, ako da se nagim. Ja pogledam, da. Opet nema. Trebao si njega roki pukim pa. A trebao sam. Dobra, ajde do WC-a. Ajde. Tako, ispod mape imaš jednu kućicu, stisneš tamo na kućicu i kucaš ID, stisneš Enter, kucaš password. Sad si mogao vidjeti kod mene, brate, ako si gledao live. Mislim, ne znam za šta radite ako ne gledate live. Ja sam isto kucala to. Ajmo ljudi, upadajte, nećemo da startamo.
Nećemo da startamo dok ne kupite se. Ajmo barem 50, da to je za ključ. Ajmo ljudi, za ključ se igrao sada. Tako da upadajte. Neću starta, čekam da se skupite. Neću s 23 ljudi starta. Izvolite, skupite se. Joj. Ajmo ljudi, upadajte. Čekam ljudi, čekam. Ćao Šunji, čao, čao, što ima, evo, čekamo za ključ. Koje je vrijednosti ključ? Pa evo, prošle je bio 20 eura, mislim da je možda i ovaj 20 eura. Ne znam ljudi koliko je vrijednosti ključ, uvijek budu po 20, 10 eura, 15. Evo, prošle je bio u vrijednosti 20 eura, sad ne znam koliko je ovoj vrijednosti, iskreno spravo, ali ne znam, nisam gledala. Ne znam, lepa med. Vrijednom ključe isto, ako da, ne znam. Da, ovaj prošli je bio 19.99, sad sam baš vidla, to je rekao. I Hope je rekao da išao provjerava, tako da. Jao, jao. Hajde ljudi, nema poslije ključa, ovo je zadnji ključ, ovo je zadnji za ključ, tako da dva ključa danas dijelim, tako da upadajte, ovo je zadnji custom za ključ, poslije se ne dijeli ključ. Koji tri? Pozdrav, pozdrav. Znači, ajmo ljudi, 37 nas je. Ajmo ljudi. Kako je nešto kod da puzilo po ruci, bogate. Baš ako imam osjećaj kod da mi nekad nešto puzi po ruci. Ajmo ljudi, 38 asije, ajmo.
Evo još malo za sladoleda, tako je, hup. Biće samo sladoleda. Kad ću startat Hatskeli, pričkaj da se skupi barem 50 ljudi Hatskeli. Znači još 10 ljudi. Hoćeš osnimati setup ili room tour? Davo X, trenutno još nemam to u planu, tek kad malo si poboljišam setup i te neke stvari, kad si još nešto malo dotam, onda da, ali ovak sad još nemam to u planu. Brate, ne može biti duo kad imam jedan Steam ključ. Jesi ti... čurav? Solo je zato što je turnir, brate. Amire. Duo je bio malo prije, brate, Amire. Duo je bio malo... ne možete stavljati duo, čuje. Kako da podijelim? Kako ćete taj jedan ključ podijeliti na dvoje? Kako? Ču se potuš za taj ključ. Ja, djeca, djecu. Ne može da se... uloga. Nemoj da spamaš, brate. Dobit ćeš ban za spam. Ajmo, ljudi, upadajte. Koga, on ne odustaje sa spamanjem. Eto im. Ajmo, ljudi, još 11 ljudi i startamo. Daj, skupite se, pošaljite. Ajmo, ljudi, za kljuca igra, brate. Ne igra se za ove male pareša. Ajmo, još 9 ljudi. Nema sutra live, sutra sam ja na godišnjem. Sutra štrajkam. Fam, nema sutra live, nedjeljom nema nedjeljom live. Sutra su žalbe, upravi vodu. Startaj, neću startaj, dok se ne skupite. Da. Brate Nikola, iskreno, meni se ne da raduo i squad pa ko ima najviše killova i takve stvari, ne. Solo ko pobjedi, ključ i to je to. Jel ne da se meni sad zapisivat, vršit te takve stvari, to, tu ima zezancije. Vi morate shvatiti da, neko, da to nije samo tako kako vi zamislite. Pa joj, cove se žali, jesam mu brojila bodove, pa ovo ono, ovak najbolje ti ispobjedio i to je tvoj ključ, brate. Rađi što ćeš tim, prodaj ovaj zadnji prošli put koji je dobio prodao akaunt i kupio si Royal Pass. Bolma briga, dobio si, pobjedio si. Aktivirao si, rađi što dalje hoćeš. Ajmo ljudi, upadajte. Hoće li te, ako vas ne bude još, onda ćemo početi. Evo, pričkat ću još 2 minute. Brate, Amir, jel ti shvaćaš da ne može biti duo? Ja ne znam jesi ti... ne znam ga bi rekla, jel ne vidiš šta piše? Znači, ne može biti duo. Znači, koje god kiko vam bez razloga sliku screenshot, onaj ko bude pravio custom neće mi slikat. Znači, nemojte govoriti kikovati, znači dam ti duo. Znači, shvatite da vam ne može neko kikovati. Znači velika vjerovatnost je da ako nešto izlazite, igrica je bugovana. Znači i mene, ja, mene niko nije kikao, meni izađe samo iz kastama. Ja sam kikovan. Da, ovo X nisi kikovan, brate, i šta onda ako, si, ako ti kažeš kako da si kikovan? Nisi kikovan, ovako i onako ne možeš dobiti Steam ID ključa, se dobio već prvi game. Ja ne znam što vama. Da, čovjek te sigurno išao kikovat zato što je to, te želi kikovat. Brate, uslikaj, kažem ti, uslikaj, screenshot da si kikovan. I onaj ko bude pravio custom, ako je to radio, bez razloga, ne bit će više pravio. Mislim, kažeš kikova, napiši da ti, napiši you've been kicked from the room. To screenshota i nije problem, znači nema problema ako te kikovo, riješit ćemo to, ali možeš tak riješit neko te kikovo i šta sada ja, sam glupo. Ljudi, krećem za 10 sekundi, šta bilo, bilo 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, start.
Retok se, gdje piše? Ja, ajde ovaj ćeš game ponovit. I ovo malo kačkele, ne daj mi više nikada pravi kačkele. I prošli je put kiko likove koji, da bi on mogao osvojiti ovaj. Znači, ne dajmo više da pravi custom. Ajde, onda ćemo izaći svi i to je to. To je radio i prošli put. Neko ovaj game bude ovako, sljedeći će bit. Ali ne daj malom. Ne, više nikada pravi. Nek izađu svi, ja ne znam li su vidjeli svi sad. To je skiko, mali se pravi budala kikuje ljudi. Ajde sad svi izađite, ljep, sad ću ja izaći, exit. Ema sad neću uopće spectatat. Sad uopće neću spectatat, izađu slobodno. Sad ću ja da napravljam. Znači, molim sve ljude da izađe, eto, hacki, ali sad nećeš imat pravo ni da igraš više. Tako. Evo, sad jedan kikujka, evo, svi ćemo izaći. Tako, sad svi izađite, svi molim vas izađite iz gejma, napravit ću ja custom. Tako da, eto, znači... Napravit ću ja custom, vidim da očito se, da očito sad malo... Radio mali, bez obraza nećeš nikad igrat. Ja sad neće da znači, više igra, tako da. Znači, Hatskeli, brate, sad se stvarno ne pravi pametan, sad od jedan put se kikovo njih 7-8, da sada ih je toliko jedan put i to baš ovi jaki igrači da su kikovani. Ja ne znam zašto meni opet internet jede govna, evo raste ping, ja ne znam šta je ovo, ko sad opet. A nije se, aha, da, znam. Sad moram palit ono. Mislim da ja jedan samo čovjek nema mapu. Znači to je jedno moglo kikovat, a ovo je... Ali nije što najbolje, sad su počeli kao sad su svi izbačeni ovi jaki igrači. Znači izbačeni su... Prvo sam ja skonto i prošli put kad sam treku. Da. Znači to rade, neću stikati. Znači ga još malo bi se luka. Evo druže, pošto stakao. Majmun, sad ćeš da bani na YouTube-u, A moraš na Discordu ga isto onda. Znači to je radio prošli custom kad je on igrao. Kad je osvojio onaj kao custom, to i on je. Prvi put je retok sa kikova i ove kikova na strati da vidimo će to isto raditi. Evo ljudi, srijed, ponovit ćemo opet game, jer eto vidim da očito čovjek namjerno to radi, tako da ponovit ćemo sad game. Ja ću iskoristiti kartu. Eto zašto ja ne mogu da radim, nekom dam da radi, evo kartu, da se nama troje makar trošile sve kartice. Zašto? Zato što se uvijek neko pravi budala, eto. Mislim, ne znam, zašto to radite, 1-2, 1-2. Mislim, ne znam. Prvo lice, Miramar. Onda ljudi još igraju ovo. A nek izađu, pričkat ćemo. Rekla sam da izađu, ko gleda live nek izađe. Ili ne, ti ne možeš napisat, ne možeš ni pričat. Ivane, jel da, ali ne možeš da. Mislim, čemu to tako pravljene budala? Mislim, ako ko ima tamo ljude ne kaže, nek izađu ovi drugi, tako da. Mislim, ti se napraviš... Ti se stvarno praviš nekad dobar i onda te napravi budalo od tebe ljudi. Jesi banovo ga na Discordu? Jel, hop? Nisam, ne znam kako mi ide ime na Discordu. A evo ja ću ga banovat. Evo ga ban. On bio Alpha Hatskelly. Mislim, ne znam zašto to tako radi, opriškat ću, mislim. Brate, ali sad je počelo, da treba... kikuje samo ove jake igrače, namjerno, ovo sad, mislim. Sad ćemo pričkat, koji je ID, da, zaboravila ljudi, ID 13699. Ma ne znam, stvarno, evo, mislim,
Znači, pred, znači to je napravila tamo kad je rekla start kickovo, tamo sam gledala šta je kickovo. Eto se tu to radi. Što je novi custom, zato što je čovjek na, evo gledala sam tamo hoće li to napraviti namjerno, napravio kickovo i retoksa i to je na tom točno pred početak live-a. Točno kad sam rekla start. Ko? Pa vidio sam, čovjek još pisao da nije imao dve mape, umjesto da ovaj još kao čekuje. E, ali si vidio da je, znači, točno kad smo krenuli start, točno je kickova Torena i Retox, ali sam gledala da invite-a vidim kickovani. Znači, mislim, čađa, joj, kako kickuje likove, zato što znaju da će pobijeti. Mislim, joj, zašto to tak rade, ljudi, meni nije jasno. Dobio je dami i neće više nikad noći raditi. Aha, daj Unban ovaj deliju na live-u, znam da je nešto psovo, ali evo, ispričao se, ali popijite na Hackelija. Tako da, čak seču ja Unban ovo toga. Zato kažu svako ko bude kikovan, nek uslika screenshot, imate screenshot pored, uslikajte, pošaljite. Retox, treba se slikat, sad sam vidjela, shvatite sam sad vidjela na svoje oči, tako da moraš shvatiti da ne mogu nikog optuživati odmah dok ne vidim. Meni kasni stream znam, zato svi, eto ti Ivane uči imaš spectate. Jo, nisam čula. Šta je ovo, novi custom ljudi učite zato što je prošli čovjek kikova ljude koji su bolji od njega. Tako da, eto, ne znam. Mati, kad stisnete F11 kad minimizirate igricu sa desne strane, poslije exita dole imate screenshot. Uslikajte se ako vas je neko kikovo. Što tebe, ne znam Delija što je kikovo i tebe, ali kikovo je, znači vidjela sam sad i kikovo hrpu ljudi, znači pred da sad svima je krešala jedan put igrica od jedan put. I to samo ovima kao. A vidjet ću da li ću staviti cijeli. Ali ja nije imao, tako da možda provjeri ali imaš malo. A dobro je jednog, ali on i prošli put kikovo ovo nema. To je redok sa kikovo namjerna i terena. Pozdrav Salke. Ali znači kikuje namjerno ove jake igrače. A zato treba čuvat kamci baš za ovo, da ti napraviš da ne može nikom. Sad moram čekat druge da ovi koji su ovi ostali 50 ljudi da valjda su skužili. Jel možda nisu skužili, možda igraju ljudi, ko zna. Ma nisu igraju ljudi, ja sam još gledao malo, ali igraju. A šta da im ja sad radim kuž? Pričekat ćemo i to je to jebika, ne znam šta da radim. Mislim, ovo glupo sad ispalo, jel... Mislim, ja ne znam zašto neko mora biti takav idiot da to napravi. Da tebi radi ključa da ti ideš kikova, brate, nekoga koji igra bolje od tebe. A dobro put ključ, a isto je to uradio. Pričekat ćemo ljudi, čekaj, moram, zato što ih još ostalo do prošlom gameu. Sad igraju, znam, 20 ljudi je ostalo, dobro, pričekat ćemo. Rauzer uči ponovo opet, mislim, ne znam šta da radim tim ljudima, ali ne mogu da im kažem da, ne mogu, kad ne možeš pričat, ne možeš pisat. Sad ovaj, ja sam rekla da izađu svi, pričekat ćemo sad da dođu ti ljudi, jer meni je glupo, iskreno, ovaj, da tak neko to radi, ali šta ćeš, džaba, evo sad ste vidjela da neko mora biti uvijek takav idiot, nažalost, ja sam neću da vrijeđam, ali ne znam čemu to. Izdrži tonkice, ha ha ha. Razer, brate, ne znaš kak je meni stvarno teško, ne znam. Ne, mislim, stvarno moraš razmišljati šta ćeš da kažeš takoj osobi na live-u, ono. Ne znam. Mislim, ne znam što reći osobi tako koja to napravi, da kiko ljudi radi, drugih ljudi radi s tim ID ključa, ne znam.
Još da mu ja kažem da je ovakav onakav, će još mene pljuvata. Ali šta, šta ti tak... To ti svidu na žensko, niko neće muško pljuvate. Ali da, ali ne mogu glušiti. Naprimjer, onaj koji spektejta, glupo je što ne može napisati u glavnom chatu. Da ja mogu napisati svima u glavnom chatu dok spektejta, ono, izađite, ono, ponavlja se game i to je to, ali ono, kužiš. Sandhawk, ne znam ljudi koliko će vas biti, možda i stavim Sandhawk, pošto vas je malo najbolje, vjerovatno Sandhawk ću staviti, šta ću s vama. A sad ću prička da se skupite, ali evo je viga ljudi, ostali igre. Šunji, šta da ti kažem, žem, vidiš da je lik ikova ljude koje misle da su, da su mu konkurencija da bi osvojio. Šta da ti kažem. Aj piši ID, ko ne piši ID. Ko na onoj štamparskoj traci trtrt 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 trtrt. Kiko je ovo? Da, vidim, vidim. Brate, nisam tebi rekla da uđeš. Inak što počneš? Budem to da, isto. I ovako može ulazit stalno. Možeš ući, amare, brate, ući, brate, mislim. Nije problem ući u igricu, mislim. Ne može ući, one, kak se zove, ne likš, ne može ući. Dženo. Dženo, ajde. Dženo, brate, da. Dakle, jedan podis. Pa njemu je svako konkurencija jer je toliko malo manorčito kad geekuje ljude, ne znam šta da kažem. Evo sad ste, sad ste vidjeli za koliko ćemo krenut kad pričkamo, kad... A Amire, moraš vidjeti da su ljudi još ostali, jel ne mogu, kak da ja ljudima kažem, neki prate. Kužiš, neki prate i jednostavno, eto, ne mogu ja, kak da počnem bez nekih ljudi, reče joj ti si izašao, nisi rekla. Kak da kažem, kad su neki ugasli live i ušli, kuži, sad ćemo pričekat. Da doću, valjda će doći kroz par minuta, ako neko startao ću džabe jebi ga, sad će tako tako ispast. Zato što je to, neko se pravi mutav i to ti je to. Ne znam šta reći kad se ljudi pravi mutavi. Upropasti mi game, ja imam 5 kilova liva. A Šunija, šta da ti kažem, znam da nekima dosta ovaj upropastio game i sve to. Stavi se ho dok ovi završe pa sljedeću za ključ. A ne, ne, mislim glupo je sada, ovaj hoću ovu sad staviti, to je to, neću ovaj startati još, neću startati, neću startati. Hoću da se ovaj game sad, ovo ću pričkati i evo tak, jednostavno ne, neću sad... Rekla sam ovaj game i poslije toga to je zadnji game za ključ, to je to za večeras. Ne znam šta da kažem, stvarno evo. Koju poruku poslati takvom čovjeku? To je djetetu, to nije čovjek. Opet klen puše zadnji za lažu, čekaj kad prije sata. Klepo, a? Koji je ID? Klemponja, klemponja.
Bosnijan op, znam, znam, čekam, čekam da počne. Čekam da počne, pa to je skikovat ću ga opet, nije problem. Mogu ga kikovat hrpu puta. Nije problem, kikovat ću ga i 10.000 puta ako treba, to je najmanji problem. Čekam, čekam. Vidi se da neka kidara, je brate. Ako ko zna koliko ljudi ostalo prošle game, neka kaže da znamo. Ako ko zna nekoga ko igra, nek mu kaže, neka uđe. Hoće li brzo start? A brate, to ovisi o njima ako će doći. Neću da startam, onda će biti... Joj, ti si startala! Mislim, ne znam zašto ljudi ne pogledaju live, ali dobro. Da vidje kako su već umrli neke. Pa igrač. E, ne znam. Još 16. Pa, iskade još 16, pa reci ljudima da izađu, da ono... Da onaj game poništen. Ne znam, brate, šta si dobio, ba ne mogu sad da gledam, iskreno. Koja je mapa tu? Sandhawk. Nekad je dobro stream snipat, pa da, kad znaš. Kad znaš da ovaj... U takvim situacijama, eto da. Pa sačkat ću ljudi, znam da moram sačkat baš zbog toga što... Eto, desila se ta glupost sa čovjekom, eto, pravi se mutav, ali jebi ga. Šta da vam velim ljudi? Vidjeli ste sami kad neko mora kikovat nekog drugog. Hoću li start? Pričekat ću još 5 minuta, coki under. Pričekat ću još 5 minuta, onda ću da startam. Evo, poštovat ću čovjek, ali nadam se, mislim, rekao da ima još 16 ljudi, ajde pričekat ćemo da umru ti 16 ljudi. Možda se Vosije sjete upalit live pa da vide. Što je bilo pa se poništilo onaj game? Amare, pa eto desilo se tako da je Hatskeli tijelo da napravi ovaj sobu. I jednostavno čovjek je pokikovo i Torena i ovoga i onoga. I pokikovo jedno 4-5 ljudi koji misle da su mu bila konkurencija. I jednostavno normalno da sam poništila ovaj game pa nećeš kikovat ljude. Zato što sada da obiš ID ključ. Mislim. Ja livam ako je 5 minuta. Brate, Cokijander, pričekaj. Mislim, ti si uspio vidjeti šta se desilo. A što ako neko ko nije uspio vidjeti? Aj moraš biti malo kolegijalan prema nekom drugome ko nije uspio da vidi da smo poništili game. Šta liva ako je 5 minuta? Pa kako će onda igrati ako nemaš vremena? Neće game završiti u 5 minuta, bit će najmanje pola sata. Mislim. Ne mogu ja sad, prirekla sam da ću pričekat još malo, evo 4 minute, ako neko ne uđe jebi ga, šta ja ne mogu ja sad... Mislim, ako ne možda te čekaj šta bi imao sad, pa man, mislim, teško mi pričekat ovak i onak za ovaj game, ali dobro, šta da vam kažem. A očekujem da se boji da ne uđe još ljudi, da ne bi još ko neko ubio. Ne da mi se čeka 20 minuta i jedan custom. O, dobro, te, hodi. Odi brate, ja tebe niko ne snesao da ti čekaš čovječ.
Vidjela sam ili odgovorila sam ti na poruku, brate, rekla sam ti zašto umbanovan on. Znam da si mi screenshoto zašto dobio banula, rekla sam ti, napisala sam ti poruku zašto je umbanovan, zašto sam ga ja umbanovala. Tako je, Amar je pravo rekao tebi, ako si igra čekat ćeš, pravo je čovjek rekao, svaka čast. O, gdje si Marko, Maco, eto i tebe. Niko, Rauzer, niko ne pita kako je meni, niko. Brate, a ko pita kako je meni, oni su tu svi radi samo ključe i radi igrice i to ti to. Niko nije tu da pita Tonkice, pa kak si ti, jel te teško lajot, jel ti dosadno možda gleda spektator, a niko ne pita, što pita, brate, ko. Ole njih, ona stvar. Čekam još minutu i onda... Opa, brate, je li neko pito kak sam, brate, svaka čast. Pa evo, nisam baš nešto dobro. Nisam iskreno dobro, evo, zato što evo, neki ljudi su, evo, startat ćemo. Šta da startam, a? Nema šta dalje čekat. Pa ne, a šta to je to ljudi su koji su bili tamo iza što je pol. Miloš, boss, Miloša, molim te, brate, hoćeš li skinut mapu? Rauzer, nisam još počela početi, sad ja sad radim. Miloša, ajde, molim te, skini mapu, jel, brate, evo čovjek. Miloš, boss, 545, molim te, skini mapu, gospodine, jel, ćeš morat bit kikovan, da nećeš moć. Startuš. Brate, ako ti nisi u tih 5 minuta mogao skin mapu, onda stvarno. Startali smo, ljudi. Znači, niko nije kikovan, svi ste vidjeli, osim Miloša bossa koji nije imao map, brate, nakon, jel ovo to stvarno nakon toliko minuta da ti nisi uspio skinut mapu, brate. Jel ti, i spor internet bi skinuo tu mapu nakon toliko minuta, čovječa. Jel da ako upiti bi skinuo mapu? Tako je. Znači, ljudi, 29 vas je uspjelo ući, mislim da je Miloš boss, onaj 545 i kikovan, zato što nije imao map.
Tako da onaj ko pobjedi dobiva Steam ID ključ. Znači idu u bootcamp ljudi. Zašto svi, mislim, jao vidi koliko ih je u bootcampu, oni stvarno hoće da odmah umru. Uspio si, uspio. Kažeš Hope, Hope hvala ti za najslađe okice, Hope hvala ti na Lucu. A eto, Ilija već kaže šalj Luc. Ivanče, jao vaš, ode vaš Amarga da ga skino, brate, Amarga je skino. Voš pere, pere čovjek, au šta mi opet ping raste, ali to me, ali ne znam zašto mi tak naraste, sam padne. A, upala sam ono, šta me li kupi dva metka, brate, pa stao se čovječ. Stao si, gledao si, ne znam nije šta zgledao, nemam stajanja u bootcampu, nema razgledavanja na otvorenom, boga. Ovo je koji ja, stane na otvorenom i kaže kako me lik ubio s dva metka. Nema na otvorenom stajanja ljudi, pa nema, samo vi spektejtate. Evo opet i počeo bagat spektejti, jao. Baš sredio lika. Ko je umrao, vidimo ko nije više s tema. Animator, Lukas, Ivanče, Suni, Haris. A ja, Suni, pa kako tako brzo umrao? Ljudi, bit će ovi kasnije još. Stvarno ovih kastama svaki dan, bit će idući tjedan, će biti jedan ili dva dana kad ćete možete igrati sa mnom. Tako da je to. Pa stajao si čovječe na mjestu na otvorenome. Znači ne možeš stajati. E, ovaj dva sa kemp, ova dva se, koji su to likovi, čekaj. Udružili su se 17 i 25. Jes čuo? 17 i 25. Te neće dobit ništa, ponadam se da će ih neko ubit. Jel neće sad opet ponavljati game radi idiota opet. Ispamti ovaj 17 i 25. Hope. Koji su to likovi 17 i 25? DRM Demir i 25 je Badir Hari. Znači ta dva lika, ali zašto? Ajme reći zašto uvijek moraju biti dva klemponja koji rade klemponja drugi svi. Gledni dvojice. Boli me briga, ovaki najtek, 17 i 25. Ilija za žvaku, Ilija, hvala ti za žvaku, 17 i 25. Hop, pamti, 17 i 25, tako ja zaboravim. A, uslikaj, vidi. I to što veliš. 17 i 25, screenshot.
ti koji još i ti čao. Pa neću ponovo ponavljat radi njih. Neću više Big Mac igrati, to je to. Sad sam napisala imena, uslikala imena, tako da... Vrate, 900 ping. Znači, to je ovaj Badr Harija. Mhm. Badri, ne znam li napisam Badr Harija. Znači, da li je li ti... ...kasni. Joj... Čekaj... Mika... Sad si brat spojio na moj... A ne, šta se spajaš na moj internet, a ima svoj glavo, ja... Pa ne mogu, zato što žičano se spoji on isto ko ja, ne mogu naspišti imat za njega ništa. Znači ga nazvati i reći šta se spaja. Je, Mika. Hvala, ne mogu pokrenut se. Glovala, što je štekan? A šta si, ja ne kužem zašto spaja. Aj se skini sa interneta, Mika. Da, pa komp je tvoj spojen na internet. Neko... Pa žičano se neko spojio, dva kompjutera se sa žičano spojila, ne mogu ništa. 5000 mi je ping. Neko se spojio još žičano na internet. Dva računala piše i jedan desktop. Znači tu je spojeno sad, znači laptop i još jedno računalo spojeno. Aj, okej, ne znam onda što jede toliko interneta, dobro. Ajde. A dobro, onda ću resetovat router poslije, to je to. Ispisao, ispadne sad dva računala spojena žičano i dobro, ovo je Win laptop. Pa dobro, ali nisu dva žičano raspojene, uvijek bežično spojene. Evo, sad se odspojio neko. Koji vrak, aj dobro. Kužiš, nije uvijek, nego neko se žičano spojio još. Dobro, ajde. Ajde, bok. Ali kako može imat dve Mac iste adrese? Pozdrav Stefane, pozdrav. Glovo. Ovo mene neko zajebava. Slučajno da je skrivo. Šta? A
nećem te ping mi štekaj, ovo je po pizdiću, majku ti poljubim, šta je ovo? A ljudi, čekajte, šteka mi, ne znam šta je sad. Glavo. Puknut će live sad na trenutak, moram ga ugasiti, ne mogu. Čuješ sad? Da. Ali neko stalno nešto vuče internet, ja ne znam šta je ovo. A te povdaje da nije vidio sad bi su povdaje. Nije, sad sam gledala. Evo da ti neko vuče. Ja sam Tonka svoje turnira Miramaru. Ljudi, turnira Miramaru odavno je isključen. Jel vi ne kušite? Ja ne znam. Puklo je laj. Znam da je puklo zato što sam... Morala resetovat router, ne mogu, 1000 je ping, ne znam šta je da je govno, sad ću ti dat poslije da spojiš da vidiš šta je. I mene je bio isto sad, da ali pokaže mi, ali mi pokaže dva live, dva moja računala da mi troše internet. Kak moja dva, evo ga opet. Samo. Sad ću razbit router poslije live-a, majke. Sad ću ga otišit. Ne kušim. Evo. Posle live, da samo restati kom. Ljudi, onaj turnir je poništen. Znači poništen je napravljen novi turnir. Tako da što god ti vrijedi, mu dobio ključ i to ne vrijedi ko je dobio tam ključ. Ovaj sad novi. Evo, 400. Jesam, vidjela sam Delija ko su se tima itali, a shvatite da mi ping šteka, ne znam šta je, iskreno ne znam, ovo oko mi nije šteko nikad, evo, 1000 mi je ping. Znači, shvatite da 1000, morala sam resetovat router i sve to i ništa. Jesam, kucala sam, ali piše, ne piše ništa da running, znaš, ništa. Hup. Servis. Ne znam, evo, opet skače ping. Sad, znaš šta ću sad napraviti? Vratit ću ga na tvorničke postavke, to je to. Pa da vidim ko će vući internet. A mi PC resetovati. Ne čujem te, štekam. Štekam, pop, štekam. 1000 mi je ping, jebi. Je li Retok živ? Ne znam, ljudi, sad ću vidjeti. Štekam i užas, znači ne znam, evo. Je, Retox je živi, ja se ispričam, evo, nikad mi se ovo nije desilo. Znači, 1000 ping, ja ne znam šta sad rade toliko na internetu da je 1000. Stavila sam i onu aplikaciju, uključim i ništa, opet, nije to. Zvona me jela. Evo, znači ni sekunde ping ne može stajati na miru, znači ni sekunde, skoči na 3000, evo.
Ne znam. Rouser 8. Sada ljudi živo. Ja sad ne mogu uopće spectata kak treba koliko meni baguje ljudi. Dam da se ja ispričam još jedan. Stvarno evo šteka, evo ne znam, stvarno ne znam. Aj molim vas, još jedan puta mi neko pošalje poruku da sam dobio Steam ID ključ, da sam ja nekoga prevarila. Ja nisam nikoga prevarila, jer ljudi ne pratite live, čekala sam vas 15 minuta, to jest 20 minuta sam čekala i onaj, znači, custom je prekinut zbog hardscale-a i vi mene pravite sad budalom i još me vrijeđate da sam ja nekog prevarila. Mislim... Sve, ljudi prema, ljudi pogledaj. Samo je ljudna prava. Neću još se, štekaš, ping mi šteka. No, ne znam šta da kažem. Ne znam što da kažem, evo ping je 900. Ajde, još past ping čovječ, 700. Ovo što je Retox, Rouser i Zilkić. Je, zadnje je zato što mi baga net ljudi, užasno baga, ne znam šta je, moram vidjeti šta je. Znači ovo je gore nego jučer. Znači ovo je užas. Znači tak svako večer biti, onda ću ugasiti internet i neće niko imati gotovo. Mislim si je. Da neko ne može pričekati da završim live. Neko mora spamat toliko interneta i trošiti. Ali dobro. Znači ja ne znam šta je ovo. Znači 900 pin. 1000, bože. Evo ga opet. Dugo si bio na 80, a... Znači kad sam prijela live bilo je 40 ping, ovo je katastrofa. Evo ga, 600, 900. Ne znam, ljudi, laga mi sve, pričkajte da evo, završi se ovaj game i sutra nema live, u ponedljak će nadam se biti bolji internet. Mislim, bolji internet. Internet je dobro, samo što neko skida sve na ono full ultra. Penjanima nije problem, nego imam više ljudi u kući i onda šteka net. To je net, tako. Rouser je ubio Retoxa. Opa. Resert je komp i net i pali live. Pa brate, neću, je lopat će vuč. Kako ne shvatiš, kako god je i resert je mopit će vuč.
Rauzer 8, javi se, o, retok se, iznenađenje da te Rauzer pobjedio, vrate, ovo nismo očekivali, iskreno. Tako da, svaka čast, Rauzer. Eto, Rauzer, javi se na Discord da dobiš Steam ID ključ. A vama hvala svima koji ste bili na live-u, eto, morat ću sad zaustaviti live zato što mi baga jako internet, tako da... Sutra nema live-a, vidimo se u ponedjeljak u 8.